Ja sam čekala da izađe novi album i nekako mislim da je pravo vreme sada da se najavi. Eto, ima skoro tri meseca ima do koncerta i eto, za tri meseca smo prodali prvu, ja se nadam da ćemo i drugu. Najlepše je kada ti se ostvare snovi. Ja sam maštala o ovome, sećam se kada sam ušla prvi put u Beograd i kada sam videla ovu arenu, meni je san bio da jednog dana napravim ovde koncert. I eto, desio se i taj drugi dan. Naravno da sam mnogo uzbuđena i sada kada sam trebala da izađem, me uhvatila tolika trema, verujte mi, nastupam svakog vikenda, već godinama nemam tu neku tremu pred neki izlazak, ali sam sada doživjela nešto što, kažem ti, nisam sigurno takmičanja možda doživjela kada sam prvi put izlazila na scenu. Pa ja sam bila na više koncerta ovde i kogod je izlazio, ja sam to nekako doživljavala kao da sam ja. Sećam se kad je Brena imala koncert, ja sam se tresla kao da ja treba da izađem. Nedavno imala moja koleginica Elena Rozga, isto tako sam imala tremu. Ja nekako se osjećam sa njima i zamišljam kako je njima sad u tom trenutku, o čemu razmišljaju, i verovatno će to biti uzbuđenje koje nećemo moći da se meri ni sa čim, ali znam koliko će biti emotivno to veče, znam koliko ćemo se lepo provesti, prosto znam. I jako se radujem, ovo je nešto čemu sam, ja kažem, kao što sam rekla, maštala godinama. Radila sam sve da dođem do ovoga i evo, hvala Bogu, sve se ispunilo. Ja sam ovo ceo život nekako, ne mogu kažem znala, ali sam imala taj osjećaj. Uvijek sam pričala svima oko sebe i niko mi nije verovao. Ali sam znala da sam rođena za ovaj posao i znala sam da ću napraviti nešto veliko. Verovala sam u sebe. I istina je, kada sam bila mala, znači, nisu mogli da žive od mene. Stalo sam pevala ispod, gledala, oblačila se, i to je ovaj da kad se rodiš tako. Ja sam joj rekla da tek treba da sednemo i da pričamo o tome. I jedva čekam, naravno, da me posavetuje, jer ako neko ima iskustva, ima ona. Ja se uvek trudim, koliko god da su neke stvari neočekivane, da bar malo bude nešto drugačije od onog prethodnog što sam radila. Tako da će sigurno biti nešto što vi nećete očekivati, i publika od mene. I potrudit ću se stvarno da to bude nešto drugačije. Ali mislim da je suština, ja uvek stavljam akcenat na svoje pevanje, i mislim da je to najbitnije, da su mene ljudi zavolili pre svega zbog toga. Sa Filipom sam, evo, zajedno smo 7 godina i kada je on shvatio pre 2 dana ili sinoć, preksinoć, ne znam, koliko su ljudi lepo prihvatili moj novi album i da će se desiti drugi koncert, jer on je sve ove godine bio uz mene moja najveća podrška i sve je radio da bismo došli danas do ovoga gde smo. I eto, posle 7 godina, ako sam videla, možda Filipa drugi put da je zaplagao od sreće. Tako da, eto, tako reaguje na... A verovatno, eno i sad. Moram da kažem, bilo je mnogo, mnogo pevača, mnogo talenata, ali nekako, valjda, se to sve namestilo tako da ja... Prosto... Ne znam, ne mogu ni da kažem sada da sam ja nešto posebno, pa mislim, ja sam mnogo radila na svemu ovo. Mislim, vi ste uz mene sve ove godine, pa ste i znate kako je to sve teklo i kako je išlo, i kad ideš tako korak po korak, polako, kada radiš onako kako treba da se radi, ja sam imala sreću da imam podršku svoje porodice, da sam nekako i kako su se dešavali uspeh za uspehom, ja sam i dalje ostala ista nekako. Ništa me to nije pomerilo, zato što sam bila u svakom trenutku svesna i jako mi je bilo bitno što sam imala Filipa pored sebe od prvog trenutka. Mislim, često ljudi kažu Aleksandra je imala i hit i pre Filipa. Jeste, ja sam imala i hit i pre Filipa i lepo sam radila, ali od kako on došao, stvarno ne mogu da ne kažem, jer to svi vrlo dobro znaju, da je on moja najveća podrška i da sve ovo što sam ja danas je velikom većinom i on uradio da ja budem tu gde sam. Tako da ja ovo gledam kao naš uspeh.